Dobar dan svima. Ova ideja je da Atenski savez Beograda organizuje, kao i do sada često, aktivnosti, a to je da animiramo malu decu, odnosno da tenis DSTS propagiramo u našem gradu. Nažalost, danas baš vreme nije dozvolilo da bude više ljudi uopšte, ali da li ste ipak zadovoljni na kakav je odziv ovde izašao? Apsolutno, nažalost nismo imali sreću sa vremenom, ali evo, koliko smo uspeli, animirali smo prolaznike, ipak nije dan kakav je bio zadnjih dva meseca paklen u Beogradu, da. Ali evo, uspeli smo da dovedemo našeg najboljeg juniora sveta, Milomira Kicmanovića, i 314. na ATP listi, i da evo, upravo on igra sa mladim Beograđanima, kojih nadam se će se upisati u neku od ovih škola tenisa, jer je cilj ovog programa da propagiramo tenis za najmlađe. Od četvrte godine taj program je aktivan, znači tenis 10S, a tako da mislim da je ovo bilo jako dobro da se deca upoznaju sa tenisom na pravi način, da prosto posete lopticu, reket, teren, igrača nekog. I kad je Mijamir tu, onda je nekako drugačije, sve deluje blizu i ostvarivo. Jeste, sve deluje tako lako, ali mora puno rada, truda i odricanja da bi došli vrhunski rezultati. Ali najbitnije je da ova deca postanu dobri ljudi, da ih sklonimo sa ulice i da ih izvedemo na pravi put. Da. Srećno u tome. Samo eto ukratko, kakvi su planovi za naredni period Teniskog saveza Beograda? Teniski savez Beograda je aktivan. Evo, imat ćemo sada dečiji sajam koji će biti, ako se ne varamo, od 4. do 6. oktobra. I planiramo još dve, tri aktivnosti do kraja godine, ali i o tom potom o tom. Srećno i valjda će vreme poslužiti i do kraja dana. Pa evo da, do kraja dana se nadamo, evo, imamo još 2-3 sata, ali ja ponavljam opet, cilj ovog programa je da se deca upoznaju sa tenisom na pravi način. Ne sa tvrdim loptama, nego sa ovim loptama koje su sporije 75% od ovih pravih, i to je apel da svi klubovi rade sa ovim loptama, jer to daje pravi rezultat. Da. E, samo još da pitam, zove se Igra i o svoj pobedu akcija, kakve su nagradice? Nagradice su mali teniski reket i Teniskog saveza Beograda. Možda imam kod sebe da pokažem. Evo da, evo, to je. To je onako privezak za školski ranac ili za ključeve, ali svakako će biti ponosni da odu kući sa nečim. I da nek se svete reketa malo. Tako je, skromno je, ali nažalost Teniski savez Beograda je mala neprofitabilna organizacija gde dobijamo jedino novac od grada, tako da i ovim putem apelujem na zainteresovane sponzore eventualno da nam se jave. Evo, planiramo sada isto par razgovora sa nekim sponzorima, da prosto malo, kako da kažem, dovedemo to na viši nivo, da prosto tenis je na visokom nivou u Srbiji, zaista jeste, i na televiziji imamo puno tenisa svaki dan, samim tim i odmah automatski puno stručnjaka koji se bave tenisom, kao gledaoci, laici, roditelji, bake, deke, ujke, stričevi, ali mislim da to, opet apelujem, treba prepustiti stručnjacima koji se bave time, koji su stvarno edukovani, koji su završili licence Teniskog saveza Srbije i ITF-a, tako da mislim da je jako dobro da se ovih akcija što više održava u našem glavnom gradu, i ovim putem ja pozivam naše najmlađe đake, prvake i predškolce da odu u najbliži klub i da probaju, jer prosto to više ne košta kao ranije, nije to tako skupo, da. Plivanje je sada recimo 6.000 dinara, plivanje je 6.000 dinara, 5-6 recimo, tako da nije tenis skup u tom razmeri, gdje prosto treba da bude ono, rekreativni 2-3 puta nedeljno nije skup. Da, u grupi, da. Tako da mislim, što se toga tiče,
da smo konkurentni trenutno. Eto, pratit ćemo sve vaše aktivnosti i želim vam sreću u omasovljenju. Hvala, hvala i vama i malim i sajtu Malih igrači, koji je stvarno, moram da pohvalim, jedan od možda najozbiljnijih sajtova te vrste u Srbiji, i to je pravo, ja okreće pljusak, moramo da idemo. Hvala puno, hvala, sve smo.